Dobro, tu da si. Dobro, bravo, još. Bravo, Sile, još. Ja nisam više zanimao, ali očekujem da će... Kad se vrati dugom 2 puta... Ja nisam više, ali očekujem da će proći. Samo igrače, da. Vidim ja da se ne bi kruha ko kamerman najel. Sad sam ovaj tu gol snimal dok je ovaj na drugoj strani gol zabio. Nisi snimal? Ne. Snimil sam te. Da si me pogodil. Aj, gol! Jebi se, Ali ovo bi ti se računalo, sad si trebalo početi slaviti da si gol zabil, daj. Od ti go! Ostavi, ne se biti.